Na spisku selektora Dragana Stojkovića za mečeve protiv Mađarske i Crne Gore u oktobarskom terminu kvalifikacija za evropsko prvenstvo našao se i napadač Petar Ratkov. Petar, prvi put i pred kamerama Fudbalskog saveza Srbije, medija tima Fudbalskog saveza Srbije. Petre, veliki pozdrav i dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Bio si i na prethodnom spisku, ali te je povreda sprečila i da se pojaviš i da debituješ za Srbiju. Sada je, koliko vidim, sve u redu, tako? Da, jeste. Hvala Bogu, sada je sve dobro, povreda je sanirana. Jeste, bilo mi je jako krivo što nisam mogao da već u prošlom mesecu dođem da naravno igram za reprezentaciju, ali eto, sada je sve dobro i oporavljen sam i eto. Kakav je osjećaj ovde među reprezentativcima? Pa, osjećaj je stvarno neverovatan. Kada vidiš da si na spisku među takvim imenima, među takvim igračima, uvek ti je san od malena kada počinješ da igraš fudbal. Kada bih jednom bar bio na tom spisku i onda stvarno bude ta realnost da budeš na spisku i željan si da daš maksimum, da daš sve od sebe, da naravno da odigraš za Srbiju i da daš što bolji utisak, da ostaviš što bolji utisak na terenu. Kod tebe nije ni jednog trenutka bilo dileme, ali tako? Iako si imao ponude i Bugarske i Hrvatske, da. Srbija je bila prioritet. Jeste, istina. Kod mene nije bilo dileme. Ja sam pričao s porodicom, naravno, rekao sam kada su ostale selekcije pozvale, ja sam rekao, ja samo želim Srbiju, čekat ću Srbiju i... Kakva je bila mamina reakcija? Mamina reakcija, dobro. Naravno, podržala me uvek u svemu što radim i da, dobro je bilo. Srećni su svi, naravno. Šta ti je rekao selektor prilikom prvog susreta? Pa eto, rekao mi je da je srećan što je ovde, što sam ovde, naravno, da je dobra moja odluka da izaberem da igram za Srbiju, što je i moja, naravno, država, tu sam i rođen sve, tako da, super baš sve. Pratio si na televiziji ove prethodne dve utakmice protiv Mađarske i protiv Litvanije. Mađari su nam pružili jak otpor ovde i moramo nekako da im se revanširamo sada u Budimpešti. Koliko će biti teško? Jeste, pratio sam utakmice. Mađari su, dobro su nam parirali u tome što su zamislili i eto, pobedili su nas u našoj državi, što ni malo nije lako za nas. Tako da ćemo dobro analizirati, spremiti se za taj meč i naravno dati sve od sebe da im se revanširamo tamo pred punim tribinama u Budimpešti. Očekuje nas vatreni ambijent, 70.000 ljudi, ali ova generacija je navikla da igra u takvoj atmosferi. Pa jeste, sećamo se kako je bilo u Lisabonu kad je bio isto pun stadion, tako da očekujem, naravno očekujem dobru atmosferu, ali i naravno što je bitno pobedu našeg tima. Žestoka konkurencija za mesto u špicu i to je ono verovatno što ti uliva dodatni motiv, ali u svakom slučaju i na trenizima i na ovim sastancima imaš šta da se nauči i od Dimitrovića i od Vlahovića koji trenutno nije tu, ok, ali... Jeste, pa svi napadači stvarno u Srbiji, velika je konkurencija i od svakog, što je bitno za mene kao mladog igrača, da mogu od svakog ostalog napadača da naučim nešto više, naravno sada od Dimitrovića kog si gledao na televizoru kao mali, eto sada ću imati prilike da delim teren s njim, da naučim nešto novo od njega, da vidim kako on postiže golove, kako se kreće na terenu, naravno Vlahović i ostali. Jović, Jovelić, svi napadači, svi od svakog mogu da naučim, naravno, dosta. Ko ti je bio dečački idol? U reprezentaciji Srbije Mitrović. Da, Mitrović. Njega gledam kao idola. Kako su ti utiske preneli Strahinja Pavlović i Aleksa Terzić? Da, bilo je zanimljivo kada sam dobio taj poziv i oni su rekli uf, ovo ti je svaka čast kao... Životna šansa. Životna šansa ti je ovo da iskoristiš, da se pokažeš što bolje. Naravno, daj sve od sebe kao i uvek. Sve najbolje su mi rekli o celom timu, o reprezentaciji, o selektoru, o čitavom stručnom štabu. Čuo sam da si sa Strahinjom komšija u Salzburgu. Da, jeste. Zanimljivo je, živimo, delimo terasu, komšije smo, tako da po čitav dan smo zajedno. Je li bučan? Može da se spava? Pa može da se spava, može. Više sam ja malo bučniji kada mi brat dođe mali. Kako ti u Salzburgu? Kako ti je utisak ostavio i grad i klub? Pa prelepo. Ostavio mi je, grad mi je ostavio baš lep utisak. Grad je onako sasvim korektan, lep,
Nije prevelik, nema previše ljudi, ali baš je onako lepo, sve čisto i prijatni su ljudi, topli su u priči sa tobom, a o klubu imam da kažem sve najbolje, naravno. Tako organizovan klub, organizovan projekat, sve najbolje imam da kažem. Sve u znaku Wolfganga Amadeusa. Wolfganga Amadeusa Mozarta, da. Turistička atrakcija u svakom slučaju. Jeste, da, baš dosta ljudi dolazi svaki dan da vidi tu atrakciju. Taj neki prvi kontakt i sa klubom je bio fenomenalan, dao si gol na debitantskoj utakmici, nažalost i povredio se vrlo brzo. Istina je da... Dobro sam se uklopio tamo, dobro sam se pronašao, lepo su me prihvatili svi od celog kluba, od igrača. Naravno, tu mi je pomogao Strahinja dosta, jer znači kada imaš svog sunarodnika tako u klubu, a dolaziš prvi put. I postigao sam gol na prvoj utakmici. Eto, desila mi se slučajna povreda, da dobio sam udarac i tako mi se desilo to u mišiću. I sad, evo, polako vraćam se u taj stari ritam. Nadam se da će da se vratim u onaj stari, dobar ritam. Sad je sve u redu. Da, osjetio si čak i draž nastupa u Ligi šampiona. Da, je. Kakav je bio utisak protiv Benfike i Sosjedada? Da, protiv Benfike ono bilo mi je... Pozitivna trema je bila pre utakmice, jer nikad, i to je ono, svi sanjamo da odigramo Ligu šampiona, bar da vidimo kako je. Sanjali smo da odemo na utakmicu Ligu šampiona, da odgledamo utakmicu. I onda kada dođeš da igraš protiv tako, eto, isto velikih igrača i pred punim tribinama, i pogotovo što smo pobedili, što je nevjerovatan osjećaj, stvarno nevjerovatan osjećaj, ne može se zameniti nisač. Zamenio sam Konata. Da, dobro sam ušao u utakmicu bio i... Sad Inter, da. Ogroman tamo. Izazov. Ogroman izazov, pogotovo što igramo kod njih na Giuseppe Mazzi. Isto će biti pune tribine, jako bitna utakmica za nas. Aha. Stvarno je bitna utakmica za nas jer prošli smo nesrećno izgubili od Reala Sociedada. Tako da, daćemo sve od sebe i tamo, naravno. Pratiš sigurno šta radi TSC, se se obradovao pratim. Onim golom u 90. minutu. Jesam, pratim. Redovno mi koji igramo u Salzburgu, koji smo sa Balkana, uvek pratimo utakmice tako kod igraju naši klubovi ovde i pratim rezultate u našoj ligi. Isto stvarno su dobro su počeli ovu sezonu i sviđa mi se taj rezultat u Evropi što su odigrali 2-2, kako su sa 2-0 došli do 2-2 tom nekom energijom koju znam da TSC ima, jer tamo kad sam bio isto to je nevjerovatna energija i nevjerovatan tim, sklop igrača, tako da drago mi je baš. Čak su i protiv West Hema ostavili solidan utisak pored poraza. Da, protiv West Hema, poveli su 1-0 i eto, to je ogromna, velika je to razlika, bar kad sam pričao sa igračama posle utakmice, da je velika razlika, ali eto, dali su sve od sebe, bar da dati gol, tako prvi put igraš grupnu fazu nekog takmičenja, dati gol West Hemu, to je stvarno velika stvar, povesti 1-0. Recimo, je li Strahinja ovako temperamentan i van terena kao što je to kumire? Tokom igre se vidi da živi za to. Tokom igre, da, to je njegova stvar, tako on doživljava to i uvek daje sve od sebe, ali van terena je dobar. Je mu teško pao ovaj crveni karton juče? Jeste, stvarno mu je teško pao, ali eto, to je njegov stil igra, on uvek želi najbolje što može da uradi i u dosta situacija, mislim u dosta, skoro svim situacijama on uvek dobro odradi, uzme loptu, napravi prednost u napadu. Eto, nije bilo sreće, ostao je sam na 1-3, pokušao je najbolje da uzme loptu i dobio crveni. I teško mu je pao, stvarno, vidi se, ali on će se podići. On ima mentalitet jako dobar. Baš tako je. I za kraj možda pitanje, eventualna pobjeda u Budimpešti je najbolja moguća pozivnica za publiku da popuni stadion Rajko Mitić na meču protiv Crne Gore. Jeste, naravno. Mi ćemo dati sve od sebe, pre svega da pobedimo tu utakmicu u Budimpešti. Naravno, svi se nadamo da će što više navijača doći u Beograd da pogleda tu utakmicu, jer svima nam potrebna nam je podrška uvek, pogotovo od naših navijača kada igra reprezentacija, da ostvarimo cilj. A te zovu rođaci za ulaznice za Budimpeštu? Da, zovu ja rođaci da... Moće svakome da izađeš u susret. Pa ja ću se potruditi, ali teško. Pošto je raspored stadion, tako da vidit ćemo kako ćemo uspjeti to. Jeste, veliko interesovanje. Hvala ti puno da se što bolje uklopiš i da opravdaš poverenje selektora Stojkovića. Nadam se da hoću. Hvala.
To je bio Petar Ratkov, novo lice u našoj reprezentaciji i momak od koga se puno očekuje u narednom periodu u dresu državnog tima. Ostanite uz zvanične mreže Fudbalskog saveza Srbije.